22. januar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Dan nije bez napetih trenutaka. Ali ne treba previše da brinete, mnogo toga se može brzo rešiti. Dobro je preuzimati nove stvari, ali prvo treba završiti ono što je ranije započeto. Tako ćete znatno olakšati život i sebi i onima koji vam pomažu. Bolje je ne rizikovati novac i ne žuriti u sklapanju poslova. Ovde, nepromišljene akcije mogu dovesti do problema. U svemu što se odnosi na lične odnose, treba se osloniti na intuiciju. Zahvaljujući njoj ćete razumeti kako da se bolje ponašate, o čemu da razgovarate i šta da radite. Horoskop posao. Ovaj dan je jednostavno stvoren za sastanke. Najverovatnije ćete čak morati da napravite nekoliko poslovnih i ne baš poslovnih datuma zaredom, inače nećete imati vremena, jer vi imate prijatelje, pa bi njih bilo lepo videti. Horoskop zdravlje. Ne slušajte savete drugih ljudi u prvoj polovini dana, danas vam mogu biti štetni. Čuvajte se prehlade i trudite se da vodite računa o svojoj garderobi, bolesti koje mogu da počnu danas mogu vas dugo držati van aktivnog života. Pokušajte da se ne razbolite i pijte više toplih napitaka, danas će vam doneti posebne pogodnosti. Probajte novi trening ili sport. Horoskop ljubav. U prvoj polovini ovog dana za ovnove je bolje da odustanu od ideje o sastanku, bez obzira koliko uspešan njihov plan može biti, stvarnost će se pobrinuti da unese neprijatne izmene u njega. Postoji velika verovatnoća da svojim strastima pokažete ne najbolje osobine svoje prirode. Uveče, skromna romantična večera bi bila dobra ideja. Bik. Horoskop opšti. Postavite se u mirno raspoloženje. Ako danas pokazujete snishodljivost prema tuđim slabostima, ne ljutite se na one koji vas ne razumeju savršeno ili ponekad počine ishitrene radnje, onda ćete verovatno sebi zahvaliti na tome. Trebalo bi da budete pažljiviji prema novim poznanstvima. Ljudi koje danas sretnete mogu igrati važnu ulogu u vašem životu. Dan je pogodan za obavljanje nekih poznatih stvari koje su razumljive i ne zahtevaju mnogo truda od vas. Često vam pomažu da saberete svoje misli da razmislite o nečem važnijem. Horoskop posao. Rastužit će vas neka informacija koju ste očekivali na malo drugačiji način. Niste bili spremni na neku vrstu kompromisa, pa se situacija u tom smislu drastično ovaj put menja. Sledi povoljniji aspekt posle podne. Naplatit ćete sve što niste mogli pa se trud svakako isplati u vašem slučaju. Savet je da ne odustajete od svojih ciljeva. Horoskop zdravlje. Dobar dan za oporavak i pasivni odmor, sami ćete se dobro nositi sa svim problemima i poteškoćama ako se u prvoj polovini dana oporavite. Ne žurite sa stvarima, neki saveti će vam biti od velike koristi i pomoći će vam da dovedete u formu. Danas je bolje da se uzdržite od povećanih opterećenja. Horoskop ljubav. Danas okolnosti favorizuju ljubavnike bika i održavaju odgovarajuću romantičnu atmosferu oko sebe do noći. Ako vam je u planu aktivan događaj, igra, putovanje, zakažite termin za jutro, uveče ćete verovatno želiti da usporite tempo i da se utopite u mirnom okruženju. Blizanci. Horoskop opšti. Delujte odlučno i sigurno ćete uspeti. Možda će biti prepreka na putu, ali ćete brzo shvatiti kako da ih prevaziđete. Mogu se pojaviti neobične ideje. Dobro razmislite o njima pre nego što o njima razgovarate sa bilo kim. Prilivi gotovine su verovatni. Moguće je da će ispasti nešto veće nego što ste očekivali. Druga polovina dana je pogodna za kupovinu, tačno ćete izabrati stvari koje će vas i vaše najmilije dugo oduševljavati. Veče će obradovati ljubitelje blizanaca prijatnim iznenađenjima i dobrim vestima. Horoskop posao. Imate odličnu moć komunikacije i ne može vam ni jedan detalj promaći a da se vi ne umešate u to. Ništa ne prepuštate slučaju koliko se uviđa iz vašeg polja posla i niste neko ko bi pobegao ovaj put ako zagusti. Dovoljno ste radili na sebi da možete da podnesete takav tretman koji ste možda podsvesno priželjkivali. Horoskop zdravlje. Odmorite, danas ne treba preterivati sa fizičkom aktivnošću, posebno u teretani.
Pokušajte da se opustite i odmorite, zvezde vam obećavaju povoljno vreme za oporavak, pod uslovom da se ne prejedate brze hrane. Čitanje i učenje mogu biti dobri za um. Horoskop ljubav. Ljubavni uspesi ovog dana za blizance mogu biti malo zasenčeni senkom prošlosti. Izvor nevolja i tajnih strahova može biti intimni deo veze ili njena materijalna strana. Na sastanku je važno da uživate u dobrim trenucima, a ne da računate svoja finansijska ili mentalna ulaganja. Rak. Horoskop opšti. Težak, ali povoljan dan. Danas će vam biti od velike koristi sposobnost da se slažete sa ljudima i pronađete saveznike čak i među onima koji ranije nisu bili na vašoj strani. Mnogim rakovima pomaže lični šarm. Ljudi oko vas toliko vas vole da često jednostavno nisu u stanju da odgovore na vaše zahteve. Promjene na bolje su verovatno u odnosima sa vama najbližima. Mnoge nesuglasice su ostale iza, a oko nekih bitnih stvari uspevamo da se dogovorimo. Popodne će se pojaviti neobične, ali veoma zanimljive ideje u vezi sa budućnošću. Horoskop posao. Povoljan dan za praktične kupovine u vezi sa odećom, obućom, uređenje doma i svakodnevni život. Zvezde savjetuju da kupite nešto vredno za svoj dom, posebno ujutru. Ako ste planirali da kupite sobne biljke, kućne ljubimce ili da ih renovirate, sada je vreme da to učinite što je pre moguće. Horoskop zdravlje. Podrška porodice može biti veoma važna. Horoskop ljubav. Verovatno je savjet prijatelja upravo ono što treba da poslušate. I pokušajte da održite duševni mir. Glavna stvar je da sada nije najbolje vreme da budete sami sa sobom. Ljubav može da bukne tamo gde niko ne očekuje, na primjer, negde na putu. Verovatno je bolje otići negde sa nekim posle posla. Ne treba žuriti ljubav, dati šansu višim silama da donesu nešto prijatno u život, zaboravljajući stare veze. Blagostanje vaše porodice će se poboljšavati korak po korak. Istina, vreme provedeno sa porodicom neće biti izgubljeno. Možda je iskren razgovor odličan način da se stvari reše. Lav. Horoskop opšti. Početak dana je težak. U ovom trenutku može biti teško pronaći zajednički jezik sa drugima, sporovi i nesuglasice su mogući čak i sa onima sa kojima ste se ranije dobro slagali. Stari poznanici vas ne razumeju uvek ispravno. Najjednostavnije stvari moraju se objašnjavati nekoliko puta. Pokušajte da to uradite mirno, iritacija će samo pogoršati situaciju. Druga polovina dana je mnogo lakša. Pogodan je za početak, saradnje i razgovor o zajedničkim planovima. Postojaće šanse za sklapanje profitabilnih poslova. Ovde intuicija neće izneveriti čak ni lvova koji se nikada ranije nije bavio komercijalnim aktivnostima. Horoskop posao. Vaše vođstvo će biti cenjeno. Horoskop zdravlje. Dobar dan za sticanje korisne veštine ili navike. Slobodno isprobajte nove tehnike da biste se osjećali zdravije. Čišćenje organizma neće vam doneti nikakve probleme ili nevolje ako to već dugo planirate. Koristite tradicionalne metode, oni će vam koristiti. Horoskop ljubav. Danas ljubavnici lava ulaze u suptilno carstvo nesvesnog ili klizavo tlo tajne manipulacije. Ovo je dan moćnih iskušenja koja mogu početi sa malim i neprimetno vas povući u svoju orbitu. Osjećanja će se otkriti u intimnoj tihoj atmosferi i poverljivoj psihološkoj atmosferi. Devica. Horoskop opšti. Budite strpljivi i pokušajte da ne zahtevate nemoguće ni od sebe ni od drugih. Danas će vam biti od velike koristi sposobnost da pokažete snishodljivost prema slabostima drugih ljudi i primetite više dobrog nego lošeg. Pre nego što se prihvatite bilo kakvog važnog i složenog zadatka, razmislite o tome da li ste spremni da ga sami rešite. Malo je verovatno da ćete uspjeti da dobijete pomoć na vreme. A ako se to dogodi, i dalje ćete morati da kontrolišete situaciju, a to također zahteva mnogo truda. Veče je pogodno za bilo koju aktivnost koja zahteva kreativan pristup. Postigat ćete željeni rezultat i bit će vam prijatno vreme. Horoskop posao. Posao koji ste obavljali ranije nosi jednu energiju koja nije zamrla nego naprotiv, možete da izvučete izuzetno dobre aspekte kao da ste tek počeli sa jako dobrom idejom.
Vaše želje će ispuniti jedna žena rođena u znaku Jarca, a nije na odmet da će se umešati još jedna rođena u znaku Škorpije. Horoskop zdravlje. Danas zvezde ne preporučuju da previše ozbiljno razmišljate o promjeni toka lečenja. Nastavite sa dobrim radom, bar za sada. I možete početi da pravite ozbiljna prilagođavanja već sljedeće nedelje. Horoskop ljubav. Danas se veza nekih devica u ljubavnom paru možda neće razvijati sasvim glatko. Rešavanje problema će zahtevati veliku posvećenost, nervni i fizički stres. Astrološki uticaji mogu naterati usamljene device da urade nešto što je obično netipično za vas. Vaga. Horoskop opšti. Bolje je ne odlagati ništa dugo, početak dana će biti posebno povoljan, pogodan za rešavanje važnih zadataka i složenih pitanja. Nećete se samo nositi sa svojim poslovima, već ćete pomoći i svojim najmilijima koji se suočavaju sa poteškoćama. Vaše iskustvo će mnogima biti od koristi. Druga polovina dana je dobro vreme za opuštanje, prijatne i neumorne aktivnosti, šetnje i izlete. Možete se vratiti starom hobiju, opet će vam dati puno pozitivnih emocija. Večer je pogodno za razgovor sa starim prijateljem koji će ispričati ili predložiti nešto zanimljivo. Horoskop posao. Mrzovoljni ste zbog cele situacije u koju ste se upleli pa se savjetuje da spustite loptu kako bi uradili bar ono što se od vas očekuje. Možda bi vam više odmor prijao ovaj put nego neko veće angažovanje, ali takav aspektovan kvadrat donosi ipak neko rješenje u vašu korist, iako niste toga svesni. Horoskop zdravlje. Čuvajte se sukoba i napetosti, to je ono što će negativno uticati na vaše raspoloženje i blagostanje. Neki problemi će biti potpuno rešivi ako budete strpljivi i ne žurite. Ne izazivajte bes i ne mešajte se u konfliktne situacije, čuvajte se alkohola, posebno popodne. Horoskop ljubav. Danas je preporučljivo da vaga i njihovi partneri traže zajednički jezik, to će neutralisati njihove strahove i pomoći im da podrže jedni druge u bilo kom trenutku. Dobro je raditi neki koristan i uzbudljiv posao zajedno, koji ima i tehničku i emocionalnu duhovnu komponentu. Škorpija. Horoskop opšti. Budite strpljivi i objasnite drugima zašto ste odlučili da postupite na ovaj način, a ne drugačije. Možda će razgovor biti prilično dug, ali zahvaljujući njemu će se izbeći nesporazumi, međusobne uvrede i druge nevolje. Sposobnost da saslušate bilo koga i izvučete zdrav razum čak i iz izjava koje na prvi pogled izgledaju apsurdne, danas će vam biti od velike koristi. Biće prilike da se reši težak problem o kome su mnogi uzalud razmišljali. Odlične ideje se pojavljuju po ceo dan. Ponekad se ne mogu odmah primeniti. Ali svakako vredi to zapisati, kasnije će vam dobro doći. Horoskop posao. Ne odustajte od svojih planova na pola puta, danas je verovatno da se nećete nositi sa onim što imate na umu. Mnoge škorpije će naići na neprijatna iznenađenja koje mogu da ih odvuku od posla, ali ne treba ići predaleko u njih, bolje je da uradite nešto što od vas ne zahteva mnogo truda. Zvezde savjetuju škorpionima da deluju sami, kako bi što pre postigli svoj cilj. Horoskop zdravlje. Opuštanje i meditacija mogu vam pomoći. Horoskop ljubav. Danas zvezde savjetuju škorpionima da se savjesno pridržavaju pravila ponašanja i ako je moguće, da ne reklamiraju svoje veze van poznatog lojalnog okruženja. U ljubavnoj situaciji nešto se menja. Možda ćete morati da zaboravite da ste potpuno uronjeni u romansu na neko vreme zbog posla ili drugih okolnosti. Strelac. Horoskop opšti. Malo je verovatno da ćete uspjeti da se pridržavate ranije napravljenih planova. Mnogo je verovatnije da ćete morati da improvizujete, smislite nešto u hodu. Biće vam dobro sa ovim ako se ne brinete previše. Iskustvo stečeno davno će nam svakako dobro doći. Zahvaljujući njemu, brzo ćete pronaći put do svog cilja i izbeći dosadne greške. Neće uvek biti lako slagati se sa drugima. Čak ni dugogodišnji poznanici ponekad neće razumjeti zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije. Međutim, žučne rasprave i ozbiljni sukobi bit će izbjegnuti. Horoskop posao. Pokušajte da se držite ritma koji ste sebi postavili. Ovaj način rada će vam pomoći da najefikasnije izračunate svoju snagu postavljajući sebi vremena da je napunite.
Glavna stvar je da kasnije to postane navika i da vam pomaže da radite produktivno. Horoskop zdravlje. Ako u posljednje vrijeme strelac brine za sopstvenu figuru, odnosno da je dovede u bolju formu, onda sutra pokušajte da se malo opustite i pređete na nešto drugo. Ovo će vam omogućiti da steknete snagu pre sljedećeg skoka ka lepoti i savršenstvu. Ako to ne učinite, samo ćete gubiti vrijeme i dobiti suprotan rezultat koji ne želite. Pokušajte da pogledate sebe s polja. Vidjet ćete da vaš izgled nije tako loš, pa bi trebalo da postavite sebi nove ciljeve, na primjer, odete kod zubara ili očistite organizam kome je to odavno potrebno. Horoskop ljubav. Danas će strelac moći da resetuje ili razjasni sve ljubavne nesporazume. Ako je juče nešto pošlo naopako, sunce će se ponovo pojaviti iza oblaka, naći će se odgovarajuće reči, protivrečnosti će se duhovito razrešiti. Možete bezbedno da isplanirate romantičan vikend ili da nastavite lov na idealnog partnera. Jarac. Horoskop opšti. Razgovarajte o budućnosti, razgovarajte o planovima, danas će ovo biti posebno korisno. Biće šanse da se pronađu novi saveznici i dogovore zajedničke akcije sa ljudima od kojih mnogo zavisi. Dan je pogodan za učenje novih stvari. Danas stečeno znanje će se uskoro pokazati korisnim. Bolje je ne žuriti sa rješavanjem financijskih pitanja. Razmislite dva puta o trošenju novca na nešto bez čega možete lako. Nije preporučljivo kupovati nešto na kredit. Inače će dan biti povoljan. Posebno će biti primetan uticaj pozitivnih trendova u oblasti romantičnih veza. Horoskop posao. Počet ćete dan sa sitnijim poslovima i velikim nadama. Vaše želje mogu biti izuzetene, ali ništa na veliko i dugoročno. Ceo vas rad nadzire šef, pa vam se svakako pruža šansa da ga fascinirate. Aspekti Saturna na koje ste vi navikli ovaj put ne može da napravi ozbiljne probleme na ovom segmentu. Horoskop zdravlje. Sada vam je izuzetno važno da obezbedite da vaše telo dobije dovoljne količine potrebnih vitamina. Zato pokušajte da što pažljivije isplanirate ishranu za ovaj dan, najmanje dva obroka treba da prati konzumacije voća. Horoskop ljubav. Danas je preporučljivo zaljubljenim jarčevima da maksimalno iskoriste svoje prednosti, jer će im sutra sve biti teže. Zahvaljujući dobrom raspoloženju i sticaju okolnosti, svaka njihova inicijativa ovog dana daje željeni efekat, a ekscese njihovog temperamenta situacija uspješno apsorbuje. Vodolija. Horoskop opšti. Preovladava uticaj pozitivnih trendova i nema šta posebno zabrinjavati. Uspevate da se nosite sa stvarima koje su izvan mogućnosti drugih, da rešite probleme kojima se niko ranije nije usudio. Možete praviti planove za budućnost, ispravno procenjujete izglede, razumno procenjujete svoje snage i sposobnosti i ne stvarate iluzije. Ljudi oko vas pažljivo slušaju vaše savete. Lični odnosi se razvijaju harmonično. Lako je postići dogovor sa svojim najmilijima, oni su spremni da podrže vaše ideje, čak i ako nisu sigurni u svoju genijalnost. Horoskop posao. Pokušajte da ne uradite ništa glupo, budite veoma oprezni ovog dana. Postoji mogućnost da napravite neoprostivu grešku, zbog koje ćete dugo žaliti. Uprkos činjenici da ste skloni da budete praktični i da imate povećanu kontrolu, danas biste mogli ozbiljno da posrnete. Horoskop zdravlje. Nemojte se plašiti da pitate ljude koji su vam bliski za savjet. Recite nam o svom problemu, šta vas brine. Oni vam mogu pomoći. Horoskop ljubav. Bolje je sada pratiti svoja osjećanja, ona mogu pomoći u pravom trenutku. U trenutnoj situaciji, vrednije je podržati voljene. Možda je vreme da zadržite prisebnost. Ljubav se može pojaviti na najneočekivanijem mestu, na primjer, negde na putu. Istovremeno, predstojeći događaj neće doneti samo zabavu, već i šansu za nešto više. Imajte na umu da nije kasno vratiti stara osjećanja, očigledno je vredno obratiti pažnju na stare prijatelje. Vreme provedeno sa voljenim osobama neće biti izgubljeno. Dobrobit onih oko vas će se postepeno poboljšavati. Pored toga, najverovatnije, ozbiljan razgovor je odlična šansa da se stvari reše. Ribe. Horoskop opšti. Nemojte se uzbuđivati.
Biće prilično teško održati ravnotežu na početku dana kada stvari možda neće ići po planu, a oni oko vas će početi da testiraju vaše strpljenje. Ali ako ostanete mirni, brzo ćete pronaći način da promijenite situaciju na bolje. A uticaj pozitivnih trendova će se uskoro povećati. Druga polovina dana obećava prijatne susrete. Moguće je da će vas ljudi koji su vam zaista nedostajali podsjetiti na sebe. Ovo je pravo vrijeme da obnovite stare veze i pomirite se sa onima sa kojima ste bili u svađi. Možete preuzeti inicijativu u romantičnim vezama. Horoskop posao. Zahvaljujući svojoj mašti, ne samo da možete majstorski da se nosite sa kreativnim zadacima, već i iznenadite sve svoje kolege. Danas ste u timu jasan autoritet. Horoskop zdravlje. Danas ste posebno u opasnosti da se prehladite, pa je bolje da ne iskušavate svoju sudbinu i oblačite se prema vremenskoj prognozi. Bolje je unaprijed nabaviti potrebne proizvode, posebno one sa visokim sadržajem vitamina C, odnosno agrumi, kiwi i povrće koje sadrži ovu korisnu kiselinu. Posle toga, vaše telo će vam zahvaliti za to svojim odličnim blagostanjem i zdravim izgledom. Horoskop ljubav. Ako dobijete podršku svojih najmilijih i prijatelja, onda vam neće biti teško ispraviti manji nesporazum u odnosu sa svojom strašću. Usamljene ribe danas mogu sumnjati u svoju privlačnost. Ipak, zvezde kažu da su ta iskustva uzaludna.